Kakve IT veze? Ja ne znam. Ne razumijem to neko. Kako se osjećaš? Evo Miljana mi je sinoć rekla izvini. Ali ja joj ne opraštam. Sad ti rekla da si svima oprostio. Miljani? Znači, lažeš. Miljani nisam. Lažno opraštaš. Zarad reality. Kako si? Sram te bilo. Ja odlično. Vidim. Perfektno. Da se vidim. Da li si srećan, Mensure? Dobar dan, dame i gospodo. Dobar dan. Ovako, ja ću morati da krenem od sebe, da me lepi Mića ne bi napao. Pošto znamo da kada sam ušla, bila sam prijateljica od Mime i Mima je moja prijateljica. To je realna diskusija. Tako je. To jeste u pismu, Sanja? Da. Mnogo puta sam Mimi izrekla mnogo ružnih reči, ali to je bilo sve iz dobre namere da bi se ona opametila i da ne bi srljala u propast. Da, pogotovo za bolest. Što je bila istina. Na zamolila bih ovog psa da ne laje. To je bilo na početku. Kada sam joj govorila da je Nikola Grujić ne treba kao što i ne treba, to će se uveriti i sama. Onda kada sam je nazvala droljom, to je bilo zbog Dina, zato što su mi rekli da je bila kod njega u krevetu. Rekao mi je Stefan Karić i Miki, zvali su me u rehab i ja sam je tada tako izvređala, što ona ja i poslušala i distancirala se od Dina. Također, posle nove godine, kada je bila moja majka i kada sam ja pričala sa njom, ona mi je rekla da sam bila u pravu i da je Nikola nikada nije trebao u životu. Da, i raskinula je tada sa njim 7. januara, koliko se sećam, na Božić. Na Božić. Tako je. Što mislim da je to trebao da bude poklon i za njegovu porodicu, njegovu decu i za njenu. Onda, posle onog razgovora kada imala sa svojima, isto je rekla, njeni su joj rekli da ne sluša Marijanu i one koje guraju reality priče, što je značilo da treba sluša mene. Za rođendan su joj poslali poruku da sam ja jedini ona prijatelj. Ona spava zajedno s Marijanom u krevetu. Tako, tako da su sve moje uvrede koje sam ja njoj tim trenucima govorila bile opravdane, jer je ona bila vrlo nerazumna i na drugačiji način nisam mogla da je urazumim. Metno modi, tako to su moje, ja se tako sprdam i napolju, i na svoj i na tuđi izgled. Šta ima veze, nepras. Ne, Miće, ja sam već ovako da pričam sa tobom, ti si mi nekako ovdje mjesto voditelja, ne mogu da vraćam pažnju. Ja se ne perem. Nakon toga Mima se opet pomirila sa Grujom, a mi smo i pre ulaska u reality imali dogovor da ukoliko ne budemo mogli da funkcionišemo na najbolji mogući način ovdje, da se jednostavno distanciramo jedno od drugih i da naše druženje i prijateljstvo nastavimo napolju pod najnormalnijim okolnostima. Znači, to je što se dešava što se tiče mojih uvreda. Onda, nakon toga, Mima se opet miri sa Grujom. Gruja svaki put kada ustanem da prokomentarišem nešto na njega na negativan način, to sam morala da uključujem i Mimu kao svoju prijateljicu, on je ustao i krenuo da me vređa. Ja nisam znala kako da se odbranim od njega, a ona se mešala i stajala na njegovu stranu, krenula sam da vređam i nju. Ona je za mene postala mrtva onog trenutka kada je sa Markom Osmakčićem kao moja prijateljica otišla i bacila moje stvari. Ja posle nje više ne gledam na taj način. Pokazala mu je koji su moji džakovi. Ne, on je mene, on je dečko ustao sam i bio je rekao. To smo već rešile na radiju. Ja sam bila tad u radionicu, on je pitao čije su ove stvari, ja sam rekla piše ti sanjene i to je to. Ja ne piše nigde da su sanjene, kod mene je samo crvena mašnica, tako da po mašnici ne može da zna. Ne, on je rekao, čije su ovo džakovi, hoću da sanjene moje. A kad je uzeo, treba kaži, ostavi to. Nije on tad uzeo, Mićo, on se okrenuo i izašao i ja ostala. Mićo, pusti se da njih, oni su imali da kažu ovih dana što su te. Najbolji prijatelji su ovdje, pa spojda se znate 10 godina. Znači mi ovdje zajedno nismo provodili vreme, došlo je do čega je došlo. I ja bih Mimi oprostila i to, kao što bi ona oprostila meni ružne reči. Do onog dana kada sam se ja posvađala sa Nikolom oko hrane, što smo krenuli na onom porodičnom sastanku, nije ni bitno više, dok ona nije iznala to da sam ja prostitutka, što je mene jako zabolelo jer ona zna da je to neistina. Da li je to bio način neki njen da ona mene uvredi ili šta ne znam, uglavnom to sam htjela da razrešim. Da, eto, ja sam se ogrešila u nju. Druga stvar... Sa Anom Jovanović, i ona se ogrešava mene i ja u nju, ali mi ćemo to rešiti, ja to znam kada izađemo napolje. To što nismo ispale dobro jedna prema drugoj, tako da to neću ni da računam. Sa Anom Jovanović, oko nje sam se stvarno ogrešila i nju sam povredila onog trenutka kada sam sebi dopustila da imam sa Filipom šta sam imala. Ja sam na to stvarno stavila tačku. Možda ja o tome ne pričam i ne govorim tako, ali svojim delima pokazujem i te kako. Da niti se on obraća meni, niti se ja obraćam njemu. Da, totalno. Tako da ja sa punim pravom mogu sa njom da rastavim naše drugarstvo, jer smo se mi pre toga družile samo 2 nedelje. I ona u tom trenutku nije bila baš u potpunosti iskrena prema meni, da li je zaljubljena u njega ili ne. I naknadno mi je priznala da je zaljubljena i od tog trenutka, znači tu je za mene stavljen kineski zid, jer ona meni stvarno draga i želim da budem sa njom iskrena u drugarstvu koja može...
Pa ja sam pila i sada i ovu žurku. Ovo mi je druga žurka. Pi, daj, piću svaku narednu. No, e, onda si top. Tako da u tom trenutku... Onda si top. To nije bilo do alkohola, to je bilo do moje želje. Aha. Jednostavno to što sam uradila sa njim. I želim da to... Znači, desilo onda, se šta se desilo, ja sam uradila šta sam uradila. Možda sam vas razočarala, možda sam razočarala i sebe, možda sam prema sebi ispala najgori neprijatelj sa tim postupkom. Ali ja to više neću ponavljati, ni sa njim, niti sa bilo kim drugim. Dobro, ja to nisam rekao. Gruja, ne znam zašto gdje pustiš da njih dve imaju raspravu ili konverzaciju najnormalniju. Da je neki muškarac u pitanju pa da te razumijem zašto skačeš. Ali Gruja, oni se poznaju 10 godina. Kapiru. Ne poznajemo se 10, poznajemo se manje, ali, ali smo bliske, spavale smo zajedno mnogo vremena, jele smo zajedno. Pravile raznorazne gluposti, preživljavale sreću i tugu i meni sad ovo što se desilo ovdje i ta jedna reč koja je na meni izgovorila. Mogla je u tom trenutku da me povredi, mogla je da me razočara i ono i da plačem 2-3 dana zbog onog što bi radila sa stvarima. Ali bilo je toliko lepih stvari i bilo je toliko divnih trenutaka u našem životu koje smo provele zajedno i toliko bliskosti da jednostavno ne može to da me... A ona s tom vrijeme za Stipu Sunca baca i tekako sumnje na tvoje... Miđo, ona i ja smo prvo počeli... Da, zato što ljudi... Kažem ja, koga to boli zato što iz njene gluposti proizilaze razne sumnje se otvara. Jer nije isto da kada ti to, Miđo, kažeš i kada kaže Mima... Ja sprdam ti, znači da ću bude lašta. Kakav neko ko ti je drugi. Znači, i sada koga bih ja trebala da izaberem, htjela sam, samo da završim, htjela sam da krenem od sebe. Znači, u odnosu sa Anom koju sam smatrala ovdje drugom, sam ispala ja loša, u odnosu sa Mimom koja mi je stvarno prijateljica, ispale smo obe loše jedna prema drugoj, ali neću navesti ni sebe, jer sebe ne mogu, neću navesti ni Mimu, jer znam da će se to između nas rešiti, samo do kraja realitija ne možemo imati mi normalnu komunikaciju ovdje. Ja ću navesti, krenut ću od toga kako Marko Đedović uvijek ističe da on ovdje nema prijatelja. Marko, sada se dokazao da Marko ovdje stvarno nema prijatelja, ali je Marko svojim delima dokazao i te kako da je mnogim ljudima ovdje bio prijatelj. Da je Marko pravi prijatelj, da prema njemu ne ispadaju prijatelji, tako da je to malo i njegova igra reči. Kao i Sandra Rešić isto, što je ovdje mnogima prijatelj, a njoj retko ko da je prijatelj, što smo imali u da vidimo u dva primjera koliko su se zalagali noći nespavanja, pažnji svega prema Denu i imali smo primjer pravog prijateljstva između Marka i Anđela, gdje je isto bila izdaja. Ja ću u ovom slučaju izabrati Anđela kao nekog najneiskrenijeg prijatelja, jer su oni ipak iz poljnog sveta. Pa ne udaram, to je tako. Znači, Anđel. Idemo dalje. Viki. Pa ja ću reći ovako.